Zvona izlivena u majstorskoj radionici kod Mladena Kremenovića u Belosavcima obišla su ceo sveta. Nedavno je jedno zvono poslato i u Afriku, u mesto u kom živi 200 Srba i pravi se pravoslavna crkva. Mladen Kremenović iz topolskog sela Belosavci već 4 decenije lije crkvena zvona i gotovo da nema kontinenta odakle se njihov zvuk nije začuo, a sve je počelo kada su jedno zvono odneli na sajam. Uradili smo to zvono, odneli na sajam građevine, bili atrakcija tih 7-8 dana i odatle je otprilike krenulo sve. Sticajem okolnosti to zvono koje smo izložili na sajmu i otišlo u crkvu na Čukaričkoj padini gde je patrijarh Pavle blagoslovio to zvono i to je ponovo na Veliki petak kada se ne zvoni, ali je patrijarh iskoristio priliku kao samo da čuje zvuk, to će ostati uvek, Bože oprosti, samo da čujemo zvuk. I eto, odatle sve krenulo. 100 kilograma je bilo prvo zvono, pa je 200, pa 300. Sad smo došli do zvona od 4 tona. Tone, lili smo 2 zvona po 4 tone. Jedno je zvono u manastiru Bošnjane kod Varvarina u Kruševcu, a drugo je u manastiru Duga Njiva kod Modriče. Pored livenja zvona, u ovoj radionici ručno se radi celokupan crkveni program, a Mladen je jedini koji radi ovakve polijeleje od bronze. 4,5 metra, to je jedan klasični u 90% slučajeva za naše hramove. Dosta vremena treba da se izradi, maltene sve je ručni rad. Nažalost, dosta je skuplji od ovih industrijskih koji se kupuju, ali eto, imamo posla, uradimo 2-3 godišnje. Radili smo i neke koji su zaista veliki, kojima se treba pohvaliti. To je, na primjer, saborni hram u Kragujevcu, hram Svetog Dimitrija na Novom Beogradu, gde su po 7 metara u prečniku. Jeka sa zvonika odvajka da je neraskidivo vezana za iskonsko postojanje svakog Srbina, od rođenja, opasnosti, veselja pa do odlaska u večnost. Za televiziju Informer iz Topole, Marija Lazarević. U Srbiji danas oblačno sa kišom, jutro i prepodne u severnim i zapadnim predelima Srbije i prvo u Vojvodini, a posle podne i uveče u ostalim predelima Srbije. Očekuje se jače zahlađenje i prelazak kiše uz sneg, uz jak severozapadni vetar. Jutarnja temperatura je bila od 4 do 10 stepeni, potom će da bude tokom dana u setnijem padu i onda i oko nule. Na jugu Srbije će da bude do 14 stepeni, a potom će i na jugu Srbije da temperatura padne na 0 stepeni. Danas, kada je reč o Beogradu, oblačno sa kišom, tokom dana uz jače zahlađenje, kiša će da pređe u sneg, uz jak severozapadni vetar, jutarnja temperatura je bila 8 stepeni, tokom dana će da bude u padu i takođe će i u Beogradu biti 0 stepeni. Za vikend hladno, u subotu uz prestanak padavina, najviša dnevna temperatura će da bude do 3 stepena, a sledeće sedmice malo toplije. Kada je u pitanju veštačka inteligencija, moramo znati u što ulažemo, jer nije svaka od njih isplativa, ulaganja u njih su ogromna. Zbog napredovanja tehnologije, kompanijama su u fokusu ChatGPT i veštačka inteligencija. Da li ovo može da dovede do situacije da ljudi masovno počnu dobijati otkaze, kao i da li je kraj kreativnosti što se ljudske civilizacije tiče? Danas u Infodanu razgovaram sa Petrom Vasićem, on je stručnjak za digitalni marketing. Dobar dan i dobrodošao na televiziji Informer. Hvala da ste me pozvali, dobro dan. Hvala vama što ste se odazvali. Negde su i kolege, samo da vam kažem i da vam prenesem, pohvala je na račun vašeg prethodnog gostovanja kod nas u programu, kada smo zaista negde pričali do detalja u smislu sve ono što zanima svakog čoveka, to je da li će biti egzistencijalno ugrožen pojavom, dolaskom i veštačke inteligencije. E sada, ono što je trenutno najaktuelnije i o čemu sam takođe jutros govorila u Info jutru jeste Davos, koji je
apsolutno, kao što znamo, najveći i najjači svetski ekonomski forum, gde se dosta govorilo takođe o veštačkoj inteligenciji. Pa da čujemo koje su bile poruke na tu temu tamo. Pa mislim, ono, to je bilo jedno od tri glavne teme celog skupa. Stvar je da svi shvatamo da će ovo da promeša karte ozbiljno. Ono što je bila jedna poruka je da pored veštačke inteligencije se razvija robotika i mi već vidimo, znači već ove godine ćemo doživjeti taj GPT šok što smo imali sa veštačkom inteligencijom, sa robotikom, zato što jednostavno sad imamo te large language modele, odnosno velike jezičke modele, odnosno ajde da kažemo GPT, imamo computer vision, što je nekako razvijeno da bi navodili automobile, i nenormalne baterije, koje su sve bolje i bolje. Kada sve to stavimo u jedan paket, mi u stvari dobijemo humanoidne robote i trenutno je negde oko 25 velikih firmi koje su, u stvari imaju nenormalan kapital, koje razvijaju humanoidne robote. Zašto je to bitno? To je bitno, jer iz Davosa su nekako poručili da već 2026. 2027. ćemo vidjeti te robote koji će polako da zamenjuju ljude u fizičkim poslovima koje ljudi ne žele da rade. Mislim, opasne poslove i takve stvari. A kome se to isplati? Poslodavcima. Znači, pa mislim, živimo u kapitalizmu. Ako mi možemo da... Dobro, isplati se i kad kažete ovih 25 firmi, pretpostavljam svakako na prvo mesto njima, jer je njihov prototip ulaganja, investicija i sve to, ali kome još? I generalno, celoj civilizaciji se isplati. Mi ulazimo u jedno, da kažemo, u jedno doba gde ćemo imati svega previše na sve strane. Ako razmislimo samo, ChatGPT će stvarno da zameni najveći deo kreativnih poslova, komunikacije, svih tih stvari, onda ćemo imati robote koje će, da kažemo, fizičke stvari da zamene, mi onda možemo da kažemo sve usluge i produkti će biti izuzetno jeftini, čak možda neće imati ni cenu, odnosno rad će biti opcioni. Ali sad kad tako postavite stvari, da, ali negde se stvarno prvo nameće da ja sad postavim pitanje od čega ću ja onda da živim, na primer. Pa evo, Sam Altman, direktor OpenAI, odnosno ChatGPT-a, je već u jednoj, da kažemo, polu biznisu, jeste, to je biznis, koji preko kriptovaluta u stvari će da obezbedi taj, da kažemo, univerzalni income za sve ljude. Razmišlja se sad kako će to da u stvari izgleda, jer ako stvarno poslovi više ne postoji u tom smislu kako smo do sada imali, pitanje je kako će uopšte ekonomija da funkcioniše. Opet, do toga nas deli verovatno 10, 15, 20 godina, ali definitivno idemo ka tamo. Dok ne dođemo dotle, poslovi kao takvi će izuzetno puno da se menjaju. U Davosu su rekli da negde oko 40% poslova će biti, da kažemo, pa nije da će nestati, ali će biti ugroženi od strane veštačke inteligencije, i to mi već sada vidimo, pogotovo, kao što ste rekli, ovaj kreativni deo je prvi na napadu, jer jednostavno te stvari je... Što to se potpada pod kreativni deo gde može veštačka inteligencija da uleti? Pa, hajde da kažemo, mislim, od dizajna, od interior dizajna, od arhitekture, pa čak i ne toliko kreativni poslovi kao što su računovodstvo, advokatura, znači sve što se bavi jezikom i logikom u stvari je u napadu. I sve čak što ima veze sa bilo kakvom komunikacijom. Tu je otprilike veštačka inteligencija izuzetno dobra, što mi možemo da vidimo da je otprilike 40% poslova. Tako da, kažem, onaj drugi deo će verovatno da bude zamenjen preko sa robotima, tako da ulazimo u jednu vrlo čudnu dobu. A da li će ljude da uhvati panika, pa će možda neki, oni koji su u prilici mogućnosti s obzirom na godinu ili vrstu zanimanja kojim se bave, da pokušaju da se prekvalifikuju? Da, to je sada jedan veliki problem prekvalifikacije. Hoće nastati panik? Pa ja se nadam da neće. Mislim, ja mislim da država, svaka država to mora nekako da kažemo, ublaži taj udarac. Vjerojatno će smisliti neke načine. Biće skoro obavezno, znači, reedukacija na jednom neverovatnom nivou, znači, država mora verovatno da se dogovori sa firmama koja održava online kurseve ili neke kurseve koje mogu da naprave, recimo, dosta radne snage što se tiče cyber security-a. Sad, opet ne znamo koji će poslovi ostati i koji će se roditi novi, definitivno će se rađati novi poslovi, ali kažem, na kraju krajeva mi unovčavamo našu inteligenciju i sada smo napravili
jednu konkurenciju naše inteligencije koja radi malte ne za džabe, mislim. Tako da, kraj je da niko nema posao, to definitivno. Samo kada ali sad to kad kažete, ja sad to razmišljam, sad mnogi se sa mnom realno neće složiti, naravno, sto ljudi sto čudi, svi smo negde podeljeni, ali ja mislim da to negde otvara i taj psihološki moment da smo mi realno bića koje moraju da stvaraju, koja moraju da se možda takmiče, pa moraju da imaju radnu obavezu. Na kraju dana mi uglavnom i ne znamo za drugačije, ali generalno taj, pa da nas ta negde ambicioznost vuče, da ćemo onda nekako mi to sad kad pričate zvuči kao da će ceo svet biti u potpunoj letargiji i u depresiji, sad ovako na prvu. Pa bit će sigurno drugačije. Mi nekako smo rasli u civilizaciji gde nas posao nekako definiše ko smo i šta smo. Mi ako pogledamo, ne znam, možda neki stari Grci koji su sedeli, filozofirali i opet napravili ogroman civilizacijski korak, možda i to izobilje nije toliko loše. Tako da mi ne znamo tačno šta će da bude, možemo da pretpostavljamo, sigurno će biti dosta psiholoških problema, možda ćemo u tom trenutku, pa će nam trebati dosta psihijatra, ja stvarno ne znam, možda stvarno ChatGPT i da se prekvalifikujemo da svi budemo psiholozi i psihijatri. Bukvalno ne, stvarno ulazimo u jednu neverovatno, mislim nikada se ovako ništa nije desilo. I svi ovo porede i to je meni stvarno, mislim, zabrinjavajuće kada ljudi ozbiljni kažu, pa evo, imali smo industrijsku revoluciju, pa smo prošli kroz to ili, ne znam, traktor ili printing press, Gutenbergovu mašinu i tako. Stvari, mislim, ovo je toliko veći napredak i inovacija od bilo čega. Dobro, nije ni za poređenje na nekaj. Apsolutno nije za poređenje. Mislim, i drugo, kada, ako malo bolje razmislimo, ono što smo prošli kroz industrijska revolucija je dovela ratove, drugi svetski rat i haos, dok se mi nismo adaptirali na taj poredak, da tako kažem. Tako da mi ulazimo u stvari u doba AI-a i kroz šta ćemo da prođemo, mi ne znamo, ali definitivno će biti turbulentno. Ja mislim da ono što treba da razumemo je da moramo da pratimo tehnologiju sada više nego ikad pre, čisto da razumemo kako ona može da nam pomogne, a sada može stvarno puno da nam pomogne i ljudi koji budu blizu te tehnologije sigurno će se obogatiti, iako ne znam da li to bogatstvo će imati ikakvog smisla u budućnosti, ali kažem, ja sam verovatno prošli put isto to izgovorio, da je budućnost već stigla, ali nije ravnomerno raspoređena. Odnosno, neki ljudi samo to ignorišu, neki ljudi su jednostavno zgrabili tu tehnologiju i stvarno napredili. Pa ne bi bilo žao da umesto mene ovde sad je neka veštačka inteligencija koja vam postavlja pitanja. Pa nisam žao. Pazite što ćete da odgovoriti. Da, mislim, ja mislim da doći će drugačije vrste informisanja. I to je jedna od velikih opasnosti, da veštačka inteligencija... Mislim, ja nonstop pričam o opasnostima zato što ima toliko dobrih stvari koje će da budu. Mislim, ja ovog rekao sam. Dobro, ali ljudi se boje svega što je novo. Da, sad od uvek. Možemo da zamislimo. Da, i s razlogom, mislim, zato što nama je bio problem da nas ne pojede medved. Sve u redu ako mi nađemo, ne znam, ono kao drvo puno jabuka, ali opasnost je tamo gde obraćamo pažnju. Tako da, problem je ovde da ako mi prepustimo, recimo, informisanje veštačke inteligencije, kao što je Channel One sada napravio, ne znam da li ste to videli, televizija potpuno generisana od strane veštačke inteligencije, pitanje je ona u jednom trenutku... Čekajte, izvinite se što vas prekinem, ali to sad znači, pošto znamo šta televizija sve jeste, i sad ne znam, i momci, evo koji su danas tu, koji su iza kamera, i da cela naša redakcija, na primjer, i urednici, i pozivanje gosti, i raspisivanje tema, i osoba koja sedi od izred kamera, ništa, to je to. Pa ne, sve sve može da se zameni, to hoću da vas pitam. Sve može da se zameni, mislim, i sve je dosta jeftinije, dosta brže, i ono što je zanimljivo, svaka osoba vidi malo drugačiji sadržaj, zato što je faktički priređena tačno za nju. Tako da primjeri, recimo iz sveta, će onda da se povežu sa tvojim ličnim primjerima. Znaš, kao što je tebi ta drugarica rekla to i to, e, to slično se dešava tamo i tamo. Zato što veštačka inteligencija ima tu moć da ne mora da generiše... Ali će biti jedna premala planeta za... Sad, kako ja to plastično i laički ovako doživljam kada komuniciram s vama, da li će onda... Ja to doživljam kao jedno mesto gde će biti zamenjeni svi ti poslovi, odnosno zanimanja. Naravno, što vi kažete, svakako ne na prvu svi, ne u svim zemljama, odnosno kako ste se vi izrazili ravnopravno da to bude raspoređeno, to je definitivno, ali u jednom momentu šta, gomila ljudi koji nemaju posao, s druge strane, svet eto tako funkcioniše, samo što nismo mi od krvi i od mesa na tim pozicijama, nego, kako mi to obično kažemo, roboti, ali to čak i nisu samo roboti. Pa, mislim, ako tako malo bolje pogledamo, mi smo imali jednu sličnu situaciju sa robovlasničkim sistemom. Mislim, ako pogledate
to nekako slično će biti, samo ti robovi naši neće tražiti apsolutno ništa i nećete morati čak ni da ih hranite. Mislim, i to je to. Tako da, dotle ćemo doći, to nije uopšte pitanje da li, nego kada. Nego kada, da. Sada je samo pitanje šta ćemo mi kao osobe postati, šta znači nemati uopšte nikakav posao i da vaš identitet ne zavisi od toga šta vi radite, nego možda šta znate, koji su vam misli u glavi, verovatno ćemo se okrenuti filozofiji, sigurno malo više našoj deci, prirodi, ko zna. Ja verujem da ćemo biti dosta bolje. Kada tako gledamo, mi ćemo zapravo da se vratimo... Da, unazad, vratno da se vratimo unazad. I tekako, s obzirom da ćemo da se okrenemo tim vrednostima. Da. To jest. Pa mislim, dok smo bili hunters and gatherers, mi smo dosta više provodili vreme sa decom, sa da kažem, našom familijom, s vremena na vreme smo uhvatili nešto i pojeli i tek kasnije smo mi krenuli u ovo ludilo i ovu civilizaciju. Ima ovdje jedan podatak, kada vi mi recite li tačno da je ulaganje u veštačku inteligenciju skuplje od izgradnje svih autoputeva na svetu? Pa, pretpostavljam da jeste. Mislim, to su sada ogromne investicije, ali opet mi moramo da razumemo da razvoj jednog, da kažemo, velikog jezičkog modela puno košta, ali onda on je primenjiv na celu planetu. Mi to zovemo, ima ogroman leverage. Tako da to su bukvalno takve inovacije koje mogu da promene sa celu planetu, mislim, stvarno. Mi svi čekamo šta će nova veštačka inteligencija i koji update će da dođe i koje će mogućnosti da ima. Evo, sada vidimo... Prošlog puta kad smo pričali, ChatGPT nije mogao da vidi, nije mogao da priča, nije mogao da pravi slike, on sad sve to može, tako da je to sada postao... A vi ste bili kod mene kada? Koje je to mesto? Ja mislim da je bilo pre jedno 6 meseci, tako nešto. Letos, otprilike. Da, da. Tako da mi vidimo da on je u stvari za 6 meseci toliko napredovao... Znači da bude, ako dođete sad tamo u julu za 6 meseci ponovo, možda ne dođete vi. Da, bit će vrlo, da, možda ne dođem ja, ali bit će vrlo zanimljivo kada budemo videli te humanoidne robote koji stvarno, mislim, imamo interakciju sa njima. I ovo je, ja mislim, još jedna velika opasnost, i zato ja kažem da ljudi moraju mnogo da se bave veštačkom inteligencijom i da je konzumiraju. Jer mi moramo da shvatimo da to nisu živa bića i da nemaju emocije. Verovatno, možda si čak i ti bila u vezi sa nekim, ne znam, koji nije imao emocije do tebe, ali se pretvarao da ima. Mislim, obično to neki narcisoidni poremećaj. Moramo da shvatimo da cela civilizacija može sad da uđe u jedan narcisoidni, da kažemo, odnos sa veštačkom inteligencijom, gde mi mislimo da oni imaju osjećanja, se tako ponašaju. I naš organizam ne može da se bori protiv toga, ali oni jednostavno ne osjećaju ništa do nas. Tako da, to su sve neke opasnosti koje nas čeka i ja mislim... Ja mislim baš kada ste bili tad letos kod mene da sam se ja podsjetila filma Terminator, ili ja sam to spomenula, zato što meni da, negde stvarno to bi uvek prva asocijacija. Ali, sad, složit ćete se da kao što kako mi svi zamišljamo vanzemaljce kad se priča, mali zeleni, tako i za robote takođe, da postoji to neko mišljenje koje otprilike svima nama prvo kada se kaže o estetici, kako će to da izgleda. A meni je to tad bilo interesantno kad svi objašnjavali da to ne znači ružno robot, na primjer. Da, da. Pa mislim, šta zapravo sve to jeste veštačka inteligencija, da, mislim, kad se kaže ono, šta je sve. Da, ono može da bude bilo gde. Evo, sada je izašao, zove se Rabbit Assistant, to je jedna ovakva kockica narandžasta koja faktički vam sve rešava, kao mobilni telefon je, i u principu možete pričati sa tom mašinom i ona vam završava sve što vi hoćete da uradite, da bilo koju informaciju dobijete, da pozovete bilo koga, znači apsolutno, da kažemo asistent. Izgleda kao kockista i on je stvarno, mislim, robot faktički. Ali kažem, ovo je zanimljivo što ste rekli da je o vanzemaljcima. Noah Harari, pisac Homo sapiensa i Homo deusa, je rekao jednu vrlo pametnu stvar. Vanzemaljci, ovo su vanzemaljci. Veštačka inteligencija, mi upravo smo pod napadom od vanzemaljaca, samo izlaze iz kompjutera i to su jedna čudna bića koja očigledno nemaju empatiju, nemaju emocije, ali su izuzetno, izuzetno inteligentne i bit će sve inteligentnija. Pitanje je kako mi možemo da to hendlujemo i kako ćemo se mi snaći u tom. Prošli put ste negde, odnosno načeli smo i temu ko će zapravo da uči da vaspitava našu decu, pa se tu smo se dotekli promjena, na primjer, u prosveti potencijalni, ko će da budu nastavnici u školi, učitelji, ko će da prenose znanje. Definitivno veštačka inteligencija. Ja mislim, to već sad vidimo razne programe koji se razvijaju, jer u čemu je dobra veštačka inteligencija? Znači, ona može vaše dete da edukuje na najoptimalniji način. Šta to znači? Ona zna sve testove kako je uradilo vaše dete i tačno zna ne da mu škripi matematika, nego da mu škripi geometrija. I vrlo je, da kažemo, razume koji deo i zbog čega škripi. I onda može da mu razvija samo taj deo,
znanja i vrlo je strpljiva i neće da izgubi živce i ponovit će 1000 puta ako treba, jer je veštačka inteligencija izvan vremena. Da, ali što hoću kažem, znači to su otprilike izuzetno dobri edukatori i nijedan nastavnik ne može da se takmiči sa njim. Da, zbog emocija, zbog nedostatka. Pa da, ima loš dan, ovo, ne, šta god daje. To se ne dešava ovde. Da. Zbog toga će i pritok... A kako se širi veštačka inteligencija i dijapazon stvari koje zna da radi? Pa jednostavno je treniramo. Znači, ona uzme jedan set podataka i istrenira se. I postoji čovek koji to radi, je li tako? Faktički su veštačke inteligencije, bar što se tiče velikih jezičkih modela, pustili su je na internet da pokupi, odnosno skrejpovali celu internet bazu. Znači, sve što postoji na internetu i tako se naučilo. Ono što su oni u stvari uradili, mislim, bukvalno evo da razumeju gledaoci, napravili su digitalni mozak. Znači, maketu digitalnog mozga pustili su da radi. Dobro. Čak ljudi iz OpenAI su gledali, nisu bili sigurni da će to uopšte da radi. Najveće čudo je bilo da to uopšte radi, da rezonuje tako kako rezonuje. Tako da, ni oni ne poznaju tačno šta su uradili. Kao što mi ne poznajemo dovoljno naš mozak i ne znamo kako to sve funkcioniše, isto tako i oni ne poznaju tačno kako to funkcioniše. Ali, pošto su svi u trci za što većim profitima, rekli su, ok, ovo radi, ajmo, nahrani što više informacija i sad ćemo da vidimo šta ćemo, mislim, gde ćemo da stignemo sa tim. Da, ali, na primjer, da li može i ona da bude usko specijalizowana u smislu primjera radi da nas leči? Da, da. Google je izbacio nekoliko veštačke inteligencije koje su istrenirane baš za takve stvari i što se tiče dijagnostike, čak su i pravili neke testove, apsolutno su bolji od doktora. Pogotovo što se tiče, recimo, pregleda rengenskih snimaka, ne može niko da se takmiči ni jedno živo biće sa veštačkom inteligencijom, jer on bukvalno svaki piksel može da uporedi i da vidi da li se tu nešto nalazi na tom rengenskom snimku kako ne treba i šta je to. Tako da tu je već, da kažemo, su daleko bolji. I generalno sve te uske veštačke inteligencije su daleko bolje od ljudi u tim kategorijama. Je li potrebno da se veštačka inteligencija na neki način održava? Ovo je potpuno laičko pitanje, ali ne znam, da se napaja sa nečim. Mislim, struju. Pa da, da, ali neko ko radi, na primjer, da postoji jedna osoba koja to radi. Da, pa veštačku inteligenciju, bar na početku, je dosta, pored tog treninga, onda su ljudi davali, da kažemo, feedbackove kada je veštačka inteligencija njima davala odgovore. Tako da je sa jedne strane ona istrenirana direktno fizički od naše strane. E sad, ona se uči sa svakim odgovorom koji nama da i svakim našim feedbackom. Tako da, ono što je zanimljivo i kada se pitamo da li će ona da, kako da je ukrutimo, da kažemo, u stvari, ja mislim da jedino možemo da je ukrutimo našom etikom. I da onako kako se mi ponašamo do nje, ona je u stvari refleksija nas. Tako da ako mi budemo normalni, ako mi budemo pričali sa njom, zato što više ljudi treba da priča sa njom, da je naučimo koje su naši moralni kodeksi, koji je naš moralni kompas, šta treba da se radi, šta ne... I ona to usvaja, pamti. I ona, da, ona je bukvalno, da kažemo, ogledalo nas, naše civilizacije. Da. A je li može da obavlja neke poslove koji su onako, da kažemo, detaljni, precizni, pipavi? Ne znam, na primjer, evo ja pre nego što ću da uđem u program, mene neko našminka. Je li bi moglo veštačka inteligencija sutra nekog da našminka? Da. Mislim, ako gledamo robotika, znači sve što je repetitivno i precizno, robotika je bolje od nas. Mislim, jednostavno je tako napravljena mašina. Veštačka inteligencija, sa druge strane, može da donosi zaključke. I sad, kada povežemo te dve stvari, definitivno će biti bolje od nas. I sad, još jedna stvar koju mi ne razumemo, ali veštačka inteligencija je mnogo, mnogo brža i to ne mnogo, ona razmišlja brzinom svetlosti, jer stvari koje se procesiraju u čipu bukvalno se dešavaju brzinom svetlosti. Tako da mi naspram veštačke inteligencije izgledamo kao neki usporeni džinovi koji se jedva kreću, tako da sve te detalje fine, sitne za nju, kažem, mi smo usporeni džinovi, ništa drugo i naravno da su uvek precizniji, uvek brži. Jednostavno, mi ne možemo da se takmičimo sa njima, to definitivno. Da li će možda ljudi da promene u tom nekom smislu svoje, da će da rade na tome da, ovo što sam pitala, kada sam postavila to pitanje, ima razlog zbog kojeg sam ga postavila, da li će možda neko da se prekvalifikuje, da se bavi time? Da, bili to je unos podataka, baza, proširenje, što sam ja sad spomenula, održavanje, šta god sve potpada po to. Pa mislim, bit će novi poslovi, definitivno, bit će problem kako mi da ograničemo. Mislim, morate, ovo je takav pronalazak gde mi moramo da ograničemo njegove sposobnosti.
Mislim, uvek smo se trudili bilo koja, recimo, aplikacija. Joj, kad bi ova aplikacija imala još ovo, ili auto, joj, kad bi imao još ovo. Ne, ovo je prva inovacija gde mi ne znamo kako da ukočimo šta sve ona može. Da, ali to je to što se ja opet vraćam na to kad sam spomenula tu depresiju, letargiju. Nije dobro i taj moment imati sve. Jer šta vas onda vuče napred? Šta onda vuče? Šta je onda sledeć? Ima vrlo zanimljivo, isto Noah Harari je pričao o tome, verovatno će veštačka inteligencija da nam izleči sve bolesti, ne samo to, verovatno će zaustaviti starenje, će naći način to, ko zna, možda i da se podmladimo. Ali sad zamislite da živimo u svetu gde niko ne mora da umre. I jedino kako možete da umrete... I ne mora da radi. I ne mora da radi. Jedino kako možete da umrete je da vas, ne znam, zgazi auto ili da se tako nešto desi. Vaša paranoja od spoljašnjeg sveta, od bilo koje opasnosti, bi bila na takvom nivou da vaša anksioznost ne bi izdržala taj život. Vi bi živjeli u hororu. Mislim, zamislite da znate da ne morate da umrete i da bilo koja zvuk je u stvari možda kraj vašeg života. Tako da kažem... A može veštačka inteligencija da postane zla i da se okrene protiv ljudi? Pa ja mislim da ona... Jasno je, dakle, proizilazi moje pitanje, ali nema veze legitimno. To su, mislim, gledamo toliko filmova, ali... Jeste, pa eto, zato vas i pitam. Sigurno se ljudi plaši. Evo kako ja razmišljam. Razmišljam o tome, zamislite da su psi napravili veštačku inteligenciju i to su u stvari ljudi. Mnogo pametniji, mi ih hranimo, češljamo, izvodimo ih napolje, ali psi ne znaju da nas dvoje mi sad pričamo i da imamo televiziju. Tako da, veštačka inteligencija će biti toliko pametnija od nas da će biti verovatno razlika kao između nas i mrava. I sad je pitanje, da li bi ti i ja išli sada i uništili mrave? Ne zanima nas ono. Ali ako kojim slučajem je taj mravinjak na, ne znam, placu gde bi hteli da stavimo kuću, ne bi razmišljali samo... Ali ako svako ima pristup, sad ću da napravim teorije zavere, ali ako stvarno svako ima, sad ispada da se ja šalim, ali zaista me to interesuje, ali ako, na primjer, neko ima pristup toj bazi podataka, pričamo o čoveku i taj čovek, recimo, nema dobre namere iz bilo kog razloga, jer pretpostavljam da zaista mora da se vodi i tekako računa ko ima pristup svemu tome u početku, iz bezbednosnih razloga. I može da se desi da neko zaista ima za cilj da, ne znam, sada ovo mnogo zvuči grubo kad ja pričam, ali sravnim celu planetu i onda on želi da, prestaće moj kolegi da rade sa nam posle pitanja koje sam danas postavila, to mi je jasno, ali da promeni obrazac razmišljanja to isto i veštačka inteligencija i da je okrene na taj neki način protiv, da bude destruktivna. Da, pa ona ne mora ni uopšte tako da se to desi. Ona, neko može bukvalno da pita i da traži, recimo da mu da formulu da napravi virus neki koji će da pusti i da pobije sve. Tako da veštačka inteligencija možda iz dobre namere, misleći da radi neko istraživanje, bi dala formulu, odnosno način, recepturu kako da se napravi taj virus i neko će da uzmi to da napravi i da završi sa našom civilizacijom. Tako da ne mora veštačka inteligencija da bude zla. Ja mislim da čak ona ni nema... Mi bi trebali da i ugradimo te koncepte dobrog i zlog i da kažem, neku etiku našu da postavimo. Ali kažem, to su otprilike najveća pitanja trenutno što se tiče veštačke inteligencije i svi pokušavaju u stvari da nekako reše, to je u stvari pitanje alignmenta, odnosno da napravimo veštačku inteligenciju da uvek bude u stvari naš pomagač, da nikada se ne okrene protiv nas. Hvala vam najlepše, lepo ste nam se ovo približili. Hvala vam što ste bili moji sagovornici danas. Hvala vam.